Dobrodošli u još jedan catwalk. Sezona letnjih odmora je u toku. Za devojke koje se spremaju za letovanje na moru pripremili smo prilog o stvarčicama za plažu koje ne smeju da zaborave da spakuju u veliki letnji kofer za putovanje. Evo o kojim neophodnim komadima garderobe je reč. Bela je večna boja leta. Stoga u ovoj boji na plažu možete ići u dugoj lepršavoj suknji sa reljefastim diskretnim cvetovima i šlicem. Rimljanke kao neizostavan par obuće ovoga leta u aktuelnoj boji i šešir koji će vas zaštititi od sunca i ujedno učiniti damom sa stilom idealno se kombinuju uz ovu suknju. Ono što ne smete izostaviti u svom koferu za letovanje je torba za plažu veselih boja i interesantnog printa, dovoljno velika da u nju spakujete sve potrebne sitnice. Uz ovu torbu kombinujte praktične gumene papuče za plažu u tirkiznoj boji, idealno i za tropsko leto, ili kožne papuče sa drvenim đonom i šarenim detaljima. Ne smemo izostaviti rese, ovoga puta zastupljene na pamučnoj XXL majici sa zlatnim detaljima i šarenim kristalima. Uz ovu majicu kombinujte providne gumene papuče japanke sa zlatnim kajšem. Velika crno-bela torba sa geometrijskim šarama ovoga puta bit će u službi saveznika koji će čuvati sve vaše neophodne sitnice. Lagana pambučna haljina na pruge sa dva poveća džepa praktična je za šetnju od apartmana u kome ste smešteni do plaže. Pojas u vidu bele špage sa dve kićanke na krajevima seče ovu haljinu u predelu struka. Dozu glamura daju diskretne sandale sa dva kajša u teget plavoj boji. Apsolutni hit ovoga leta su privremene zlatne i srebrne tetovaže idealne za kombinovanje sa letnjim komadima garderobe koje će upotpuniti vaš outfit i sa kojima nećete proći nezapaženo. Metalik tetovaže su idealne za dame koje ne žele da se odluče za korak trajnog tetoviranja, pa ove tetovaže mogu da nose oko nedelju dana, a njihovo trajanje zavisi od toga koliko ih izlažete vodi. Dobra su zamena za nakit ovoga leta, a naročito će doći do izražaja ukoliko ih budete nosile na plaži. Pogodne su za sve delove tela, a najatraktivnije su na rukama umjesto narukvica, najčešće oko zglobova i na nadlakticama, također i na butinama, prstima, leđima, vratu ili dekolteu. Lako se nanose na kožu slično tetovažama i žvake kojih se svi dobro sećamo. Način skidanja ovih tetovaža je također pogodan. Možete ih skinuti pre nego što se isperu alkoholom ili adekvatnim uljem. Izaberite svoj omiljeni motiv i pogodno mesto za ovu tetovažu i budite u korak sa trendovima ovoga leta. Kada su ruke u pitanju, devojke obično stavljaju akcenat na duge i sređene nokte. Međutim, ono na što posebno treba obratiti pažnju je nega kože ruku. Parafinski tretman je najbrži i najefikasniji tretman hidratacije i regeneracije kože vaših ruku, ujedno je jedan od retkih tretmana čiji su rezultati vidljivi istoga trenutka. Uz sve to, tretman je izuzetno prijatan i opuštajući. Nešto više saznajte u narednih nekoliko minuta. Mirjana, danas radimo parafinski tretman ruku. Ruke su naravno, možemo da kažemo da su najviše izložene spoljašnjim uticajima. Što sunce, vetar, hladnoća, deterđent za suđe, prašak za veš, razne hemijske substance, da i na poslu ko barata sa tim stvarima. Tako da je koža najizloženija štetnim uticajima. Da približimo gledalcima, šta je parafinski tretman ruku? Parafinski tretman je tretman koji duboko hidrira kožu. Ulazi jako duboko, da kažemo, u kožu. Hidrira je, hrani je i onako je daje neki baršunasto mek izgled, odnosno bude koža meka i baršunasta. To je tretman koji preporučujem zaista preko noći daje rezultate. Vrlo je efikasan i najmanje, recimo, dva puta mesečno da se uradi.
što ovaj tretman se radi na najmanjoj temperaturi od 45 stepeni, dobro, pa do sad ove temperature nekih 51-2 stepena, to je najidealnija temperatura za rad tretmana. Ja preporučujem parafinski vosak od breskve, zato što je breskva jako dobra za hidrataciju i dubinski onako vlaži kožu, takođe je dobra i aloe vera. Dobro. Iz čega se sastoji, dakle, sam tretman? Da krenemo od pripreme. Ruke najpre treba... Moraju dobro da se operu. Dobro. Sada ćemo i da pokažemo i demonstriramo to. Znači, potapa se u vosak, odnosno u parafin, ruka. Dobro. Na ruku ide kesa. Evo, to ćemo i da pokažemo. Jeste. I preko kese se navlači frotirska rukavica. Ova kesa i frotir imaju svojstvo da se pospeši zagrevanje samog parafina na koži. E, sada ćemo da potopimo ruke u parafin, tako što skroz šaku do kraja, dobro, znači stavimo u kadicu. Sada ćemo da izvadimo iz kadice napolje, skupi prste. Kako je neobičan osjećaj. Da, i predivan stvarno. Da. E, sada navlačimo kesu na ruku. Tako ćemo isto i sa drugom da uradimo. Dobro. Ume da pomeraš puno. Znači, potapamo u parafin, skroz do kraja. Skupljamo prste. Jeste. Inače, moram samo da napomenem da ovaj tretman je dobar za osobe koje imaju slabu cirkulaciju i preporučuje se jako osobama, znači, sa slabom cirkulacijom i jako je dobar za osobe koje imaju problema sa reumatizmom. Vrlo je efikasan i dobar. E, sada ćemo da navučemo frotirsku rukavicu preko toga. Kako prijatan osjećaj. Baš prijatan. A i miriše na breskvu, jer mi se učinilo. I sada ovako napakovane ruke, dobro, stoje najmanje 10 do 20 minuta. Inače, ovaj tretman preporučujem osobama sa slabom cirkulacijom, jako je delotvoran i dobar u tu svrhu, i osobama koje imaju problema sa reumatskim oboljenjima. Dok držimo ruke u ovom položaju, koji ti najviše preporučuješ, jeste. Da pričamo još o tome na koje još delove tela parafinski tretman. Parafinski tretman može da se uradi kada se radi pedikir, dobro, isto je dobar, znači, za zglobove. Može da se stavlja, recimo, ako je bila neka povreda kolena, lakta, može da se stavlja i na te delove, znači na te zglobne delove tela. Može da se stavlja i na lice, ali naravno to je onda poseban neki, da kažemo, ovaj tretman. I posebna temperatura. Jeste, drugačije se radi, drugačije se nanosi četkama, gazom i tako dalje. Isti efekat ima, hidrira isti, kožu, da, znači parafin je da regeneriše, omekšava i dubinski hidrira. Skidamo frotirske rukavice. Dobro. Naravno, skidamo i kesu, a sa kesom, znači, zajedno skidamo i parafin sa ruku. On se vrlo lako svlači. Evo, vidimo. Sad ćeš, Zorana, da osjetiš bukvalno odma tu mekoću, da kažem. Da, kako su hidrirane. Jest. Koja razlika. Jeste, baš... Ovo je idealno za zimu. Idealno. Idealno za hladne dane kada su ruke dosta oštećene i kada koža puca. Prezadovoljna sam. Kada se tretman završi u tom smislu. I miriše na bresku. Skroz. Onda ćemo da stavimo još jednu hidratantnu kremu za ruke, pošto su nam sada pore otvorene, dobro, jer je ovaj tretman, jer radi se na visokoj temperaturi. Idealno je da umasiramo kremu koja će da nam još nahrani dodatno kožu. Evo koju kremu koristimo. To je miksina krema. Preporučujem takođe i neutrogenu. To su, onako da kažemo, dve isto vrlo, vrlo dobre i super kreme što se tiče hidratacije i nege kože. Može nešto da zameni to parafin? Pa naravno, jedino neka dobra krema koja ali do te mere da hidrira kožu ne može. Da. Krema kao da samo onako površinski. Jest. Da, ovo je dubinska hidratacija, da, i ima dosta dobar i dosta povoljniji efekat u tom smislu. A da li postoje neki uslovi koje treba naša koža da zadovolji da bismo mogli da koristimo ovaj tretman? Znači, bilo kakav tip kože može da se stavlja u parafin i bitno je samo, znači, kao što smo rekli, da bude izuzetno čista. Da. To je to. Znači, još bolje ako, mislim, još bolje, naravno da nije bolje, ako je ispucala i ako je suva, onda će se previdjeti dejstvo tretmana. Mirjana, mnogo ti hvala na ovom tretmanu. Hvala i vama. Baš sam zadovoljna.
Drago ovom prilikom je. Želim da pozovem sve i devojke i žene i gospodu. Jest. Da dođu. Da odrade tretmanski, parafinski tretman ruku, pardon. Da, eto, kratko traje, 20-30 minuta, a stvarno rezultati su fenomenalni. Jeste. I nije skup. I da, cena je pristupačna svima. Jest. Hvala Mirjana. Hvala i vama. Još ranjena nakon gorkog razvoda, Adrian odlazi iz Chicaga na jug Floride. Tu nalazi mir na toplom pesku, sunčanih plaža i sa žarom se posvećuje renoviranju oronule viktorijanske kuće na obali. Pri samom početku radova otkriva kutiju skrivenu na tavanu i u njoj topla i osjećajna pisma padobranaca iz Drugog svjetskog rata upućena devojci koja je previše od pola veka živjela u toj kući. Može li svežanj dugo skrivanih ljubavnih pisama junaka iz Drugog svjetskog rata nadahnuti ženu slomljenog srca da opet zavoli, saznajte u romanu Traka boje lavande autorke Heather Berch. Gradovi na papiru su filmska adaptacija još jedne knjige autora Johna Greena, koji stoji iza bestsellera Krive su zvezde. Mladi američki reditelj Jack Schreier na veliko platno preneo je priču o tinejdžeru koji je godinama zaljubljen u svoju tajanstvenu komšinicu, koja jedne letnje večeri misteriozno nestaje ostavljajući mu šifrovane poruke. Za početak pogledajte trailer. I naravno ovom prilikom pozdravljamo šminkerku Mašu, frizera Mikija i Jelenu iz butika Fashionela. Do sljedećeg viđenja, lep provod!